Ćao svima, ja sam Šoni, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Clash of Clans. Ovo nam je druga epizoda. Igrat ćemo 3 partije. Imamo već 101 Archer, 7 Wall Breaker i 14 Giant. Može. Tu je King. Da stavimo ovo. Ajde, hoće da stavimo. Imamo gemove. Idemo u napad. Čekaj, stavimo ovo ovako. Da pokupimo pare i eliksir. Idemo u napad. Da pojačam. Tako. Idemo u napad. Da li da ga napadnem? Ne. Mnogo malo daje. Ovaj je težak. Dalje. Dalje. Ovaj je dobar, ali mnogo. I jak. Ajde će ga napadnemo samo zbog ovog Darka. Da ga napadnemo, pa Bog da nešto uzemo od tog Darka sira. I jo. Postavljamo arčere, samo da dođu do Darka. To mi je najveći problem. Znači ako dođu do Darka, bit će ekstra. Jer mi previše treba Dark eliksira. Možda nas i usere da dobiju. Nikad se ne zna. Ajde, molim te. Možda uzmemo jednu zvezdicu. A ne, neće. Ništa. Uzeli smo vrlo malo Dark eliksira. 400. Dobro, 111 eliksir. Vratimo se brzo kad mi se ne napravi vojska. Ćao. I evo nas ljudi, vratili smo se posle kratke pauze. Tu je army, ali nemamo ovo spell. Mi ćemo da postavimo spell, ali nećemo sada ga koristimo. Tako vas pustim. Nećemo sada koristimo spell, idemo u borbu. Idemo, tražimo neko. Opet malo boljeg, ovog ne mogu da napadnem. Ne mogu ovog da napadnem. Idemo, tražimo opet nekog malog boljeg za Dark eliksir. Možda nam posluši. Previše nam treba Dark eliksir. Ovaj malo nudi, ali nudi dosta pare. O, pa ajde njega će napadamo, pošto mu je tu odmah. Čekaj, gdje mu je ovo? Tu je. A i ovog će da napadamo. Čekaj, da li ima nešto unutra? Ne. Idemo. Napadamo. Stavimo ovo. Dobro nam ide sad za uzimanjem. Samo ovog mortara nek unište. Tako je, uzeli smo Dark, odlično. Idemo sad ka zvezdici. Odlično nam ide.
O, evo i pare, i pare. Tako je. Odlično. Za malo da uzmemo jednu zvezdicu. Jao, nema veze. Vratimo se ponovo posle kratkog stvaranja. I evo nas, vratili smo se posle kratke najave. Idemo da napadnemo još jednom. I to bi bilo to za ovaj video. Ajmo njega. Ne, nećemo jaki. Moramo da uzmemo sad novog, dve zvezdice. Da bi... Šta? Nešto se desi. Ne, idemo opet. Kako me nerviraju kad mi pišu sad poruke. Ali nema se, evo. Idemo. Ajmo njega da napadamo. Da bi uzeli dve zvezdice. Ovako tu. Idemo. Sad ćemo ovako. S koje strane sada napadnem? Ovdje. Ovako. Dobro nam za sad ide. Kraj ceko nam King, nema veze. Sad samo se molim. Tako, uništili su Wizard. Uzeli smo jednu zvezdicu. Ajde da odigramo još jednu, taman da uzmemo još jednu zvezdicu. Da stavim ovdje. Dobro, tu je postavljeno. Vratimo se kada nam bude gotovo. I evo nas, vraćamo se posle kratke najave. Tu su spremno sve. Ovo 5 Wizard do 7 level, odlično. Idemo da uzmemo tu jednu zvezdu. Traži se. Ajde, nađi. Opa. Ajde, njega će da napadnemo koliko da uzmemo jednu zvezdu. Ovako. S koje strane sad? Ajmo ovdje. Ovako. Ovdje. Stavimo ovdje. Dobro, imamo 7 Wizard, koliko već Wizard da ne može nam ništa. Ipak oni će da reše svu tu stvar. Ovako. Evo, uzeli smo već tu jednu zvezdicu. Sad ću uzmemo 3 zvezdice. Da, uzet ćemo 3 zvezdice. Uzeli smo 3 zvezdice. Ovaj nije bio toliko težak. To je to. Čekamo se čita. Kako internet, nemam pun signal. Ovo. Idemo do ovo uzmemo. Ako vam se svidao video, obavezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite, pretplatite se na kanal ako već niste, a do tada, čao!